Za zapošljavanje prvih 50 radnika na aerodromu Morava kod Kraljeva, Aerodromi Srbije nisu raspisali konkurs, već su od Nacionalne službe za zapošljavanje tražili da im bez oglašavanja predloži kandidate za svoje evidencije. Inženjeri, pravnici, ekonomisti, transportni radnici i radnici u kargo službi, među prvima su koji bi polovinom godine trebalo da se zaposle u aerodromu Morava. Kandidate za ta mesta Aerodromi Srbije tražili su u filijalama Nacionalne službe za zapošljavanje u Kraljevu i Čačku. Oslonili su se na procenu savjetnika za zapošljavanje i nisu tražili da se oglasi da su u potrazi za radnicima. Ono što sledi jeste da su radne biografije na dnevnom nivou prosleđivane po samom poslodavcu, tako da ono što sada sledi je prosto u rukama samog poslodavca. Dobro je što poslodavac traži radnike na evidenciji za nezaposlene, kažu u organizaciji Transparentna Srbija, ali je napominju, trebalo da na konkursu pruži šansu i ostalima. Zakonska obaveza, nažalost, ne postoji. Zakonska obaveza oglašavanja postoji kad je reč o državnoj upravi, kad je reč o nekim javnim službama, ali ne i kad je reč o javnim preduzećima i drugim preduzećima u državnom vlasništvu. To je jedan od nedostataka Zakona o javnim preduzećima i trebalo bi da se promeni. Zašto se Aerodromi Srbije nisu odlučili da na javnom konkursu zaposle radnike, danas odgovor nismo dobili ni u Ministarstvu saobraćaja. Za svako radno mesto, Nacionalna služba za zapošljavanje predložila je po tri kandidata, koji će morati da prođu testove, bezbednosne provere i obuku.